Koliko je važno vaspitanje naše dece, znamo, ali na koji način i kako se danas vaspitavaju deca, kako roditelji mogu da nauče kako da ne naprave neke greške. Pričamo u narednim minutima, ali i onoj deci sa posebnim potrebama i o ustanovama i vrtićima gde mogu takođe mnogo toga da nauče roditelji, deca, pa i svi mi. Sa nama u studiju emisije za bebe Marija Milenković ispred Porodičnog savjetovališta Krug. Dobrodošli. Hvala na pozivu. Razgovarali smo o nešto malo, dakle, pred sam uvod, pred samo ovo uključenje. Zapravo, postoje određeni, dakle, metode vaspitavanja dece, postoje određeni, kajde da kažemo, patenti koji su zaštićeni, međutim, vi ste se odlučili na nešto drugo. Dakle, vi autentično sprovodite ono što mislite da je važno i dobro prema vašoj praksi. Jeste, ono što, da kažem na samom početku, da to ne deluje onako logobatno sa strane kad neko sluša, odlučili smo se zapravo da u naš tim primimo mnogo veći broj ljudi nego što je to uobičajeno, da vodimo računa o svakom segmentu, o prethodne vaše sagovornice koje su bile u studiju, koje su svirale ovu divnu muziku. Upravo, evo to iz tih razloga, mi smo odabrali najbolje muzičke saradnike za neki budući naš rad. Mogu reći da je projekat tog našeg vrtića, Krug Kids, nešto što je u stvari porodični centar. Nešto što daje celoj porodici podršku. Po tome mislim da smo jedinstveni u Beogradu i mesto gde deca sa posebnim potrebama mogu da nađu svoj kutak, takođe i roditelji. Upravo iz tih razloga naš tim broji preko 15 ljudi iz različitih profesija, gde svako iz svog ugla, iz svog domena profesionalnosti daje svoj udeo u kreiranju našeg programa. Ono što je važno i što mislim da je jako značajno jeste da budemo fleksibilni u samom pristupu, da prihvatimo više pravaca, nismo orijentisani ka samo jednom stilu. Kad kažete vaspitanje, to je toliko širok pojam, toliko imamo raznoraznih učenja koje nas usmeravaju na jednu i na drugu stranu. Mi tražimo neku sredinu koja može da objedini sve pravce, da donekle deci pristupimo na jedan prirodan način, da se deca kod nas osjećaju kao kod kuće, što se ispostavilo u našem individualnom radu u savjetovalištu da to zaista jeste dobar način i da svakako roditelji imaju stručnu podršku i to zaista od eminentnih stručnjaka koji su, da kažem, za sada vodeći u Beogradu u svojim profesijama. Ja lično, moja bojazan je bila samo u tome da ne propustimo ni jedan aspekt koji je važan, pa makar to bila samo muzika, samo muzika ili to bilo samo likovno izražavanje, da zaista neko ko je kompetentan i ko zaista ima, da kažem, mogućnost i pravo da nam sugeriše da određene programe razvijamo u tom smeru. Znači, eto, prosto, Krug Kids je mesto, odabrali smo prostor, da kažem, eto, u najlepšem delu Beograda, na Dedinju, gde je zaista ukrštanje neke civilizacije i prirode, gde je opet pristupačno da svako može da dođe. Znači, zaista naš centar je otvoren i za one koji su nadareni i za one koji imaju poteškoće u razvoju. E sada kada govorimo o samom usmeravanju dece, određenim granicama koje se moraju postaviti, veoma je važno to negde današnja popularna psihologija i određeni pravci navode kako kada smo deca znamo sve vrlo dobro, šta nam prija, šta nam ne prija, šta želimo, šta ne želimo. I onda se tu upletu u raznorazne dobre pobude naših roditelja i vaspitača, nadamo se, ali nam to stvori velike muke za kasnije. Koliko je važno decu pustiti da budu onako kakva su? Svakako. To je ono što čini mi se, ja kažem sada ovo iz nekog svog sopstvenog ugla, da mi neko ne zameri. Osjećam da su deca današnje, naravno sad tu ima više uzroka i o tome ne bi sad, to je posebna tema, da u našem školstvu nadarena deca i deca koje imaju poteškoće u razvoju imaju zaista mukotrpan put. Jako mi je žao što je to tako. Mi prosto postojimo da nadomestimo možda taj neki deo između školstva i onoga predškolskog obrazovanja koje tu stoji, da nadomestimo te neke tačke koje su važne, da se sačuva kreativnost kod dece, da se ne bude po svaku cenu isti kao i ostali. Individualnost je ono bogatstvo koje imamo i to nikako ne treba... Dakle, poređenje također nikako. Tako je, to je ono što se uglavnom zamera i profesorima u školama, da taj halo efekat koji je neminovan i sve više rasprostranjen i opet kažem raznoraznih razloga, ne bih ni kolege koji su u prosveti
posebno, da kažemo, krivila za, prozivala, za tako, jeste, za takvu situaciju, ali ono što je eminentno, što je evidentno, pardon, jeste to da, da nama takav jedan put, jedna takva podrška fali. Ono što je kod nas u centru takođe važno, jeste važno učešće i saradnja roditelja. To je onaj najteži segment koji jako teško pada prosvetarima. Ja znam, ja sam bila u prosveti i znam kako to izgleda. Ta saradnja sa, sa porodicom onako predstavlja ovako jednu zonu, da kažem, nepoznatog. I, zbog čega? Nekada veoma... Pa, ne znam šta vam kažem. Najverovatnije je urušavanje celog prosvetnog sistema i sve ovo kroz što smo prošli kao zemlja ostavilo je posledice. Javilo se nepoverenje između profesora i, i roditelja i to je ona glavna stvar koja urušava i ono što je najteže što čitav teret pada na učenika, to je dete. Tako da on u tom jednom raskoraku između porodice i mišljenja roditelja i mišljenja učiteljice ostaje samo negde na nekoj ledini, mislim, neupućeno u, u pravi, na pravi pravac. A zapravo su roditelji i učiteljica na istoj strani. Tako, trebalo tako bi da trebalo budu. Da, da bude, naravno. Da, i, da. I prosto radimo na tome. Veoma često kod nas dolaze roditelji i porodice koje imaju problema sa uspehom dece u školi. A onda kasnije se ispostavi da u stvari to bio nesporazum između roditelja i učiteljice i, ili između roditelja i nastavnika. Da oni prosto, roditelji pristrasno, naravno s jedne strane, profesor sa druge, ubeđeni su u neke svoja, svoja znanja i samo jedan jedini put koji je ispravan. E upravo to mi sa ove naše strane želimo da razbijemo te neke predrasude, da pomognemo deci da pokažu svoje kvalitete, da zadrže svoju autentičnost i da poboljšamo, znači koliko je naš, koliko je naš, koliko su naše moći da poboljšamo taj raskorak između predškolskog vaspitanja, obrazovanja i škole i da na neki način uradimo pripremu dece za polazak u školu. Kada vam dođu roditelji sa određenim problemom, kažete deca se baš ne prilagođavaju, odnosno imaju izvesne poteškoće u školi, šta im kažete zapravo? Dakle, da li je možda najvažnije ono što dete kaže i kako ono vidi situaciju? Jer često se čini da, da ne slušamo dovoljno najmlađe i da uvek znaju roditelji najbolje ili učiteljica pak. Znate kako, u nekim novim koncepcijama dete smo stavili u centar, dete smo stavili u centar obrazovanja i fokusirali se, ali možda samo po mom mišljenju prividno. I da je tada neka kocka bačena na drugo polje da bi prosto mi sa druge strane bili rasterećeniji nekih svojih odgovornosti, obaveza i tako dalje. Mislim da je to s jedne strane. Naravno da svakako dete, detetov osjećaj treba poštovati, ali se moraju postaviti jasne granice. To je ono čemu roditelji najviše traže pomoć. Traže pomoć u postavljanju granica. Dobro postavljena granica, kao što je i Marija Montessori rekla, znači detetu je potrebno, su dobro postavljene granice, a unutar njih potpuna sloboda. E, upravo to. Znači, to je neki, da kažem, pravac i put kojim mi idemo u saradnji sa porodicom i na čemu uglavnom radimo. Jesu li deca prezaštićena? Ako se može govoriti o nekom globalu. Ne znam, možda ne bih to tako rekla. Deca su po meni zapostavljena. Aha. Deca su više zapostavljena nego što znači, su zaštićena. Znači, došli smo u neki ekstrem sa druge čini prirode. Čini mi se da. Da su malo prepuštena sebi. Da i igricama. Jeste, igricama, medijima, nažalost, raznim, ali mislim da je to ono što smo pobegli od samih sebe, pobegli smo od kreativnosti. Pa tako danas vi ne možete da zamislite da se dete igra sa nekim predmetima iz prirode, drvetom, štapom ili kanapom. Ili kako smo se mi igrali. Jeste, ili da se spušta da igra lastiš i tako dalje. To je donekle posljedica savremenog sveta, odrastanja, brzine života, ali opet ne mogu da se složim sa tim da roditelj ne može dnevno pola sata da izdvoji za komunikaciju zdravu sa svojim detetom. Mislim da je da toliko možemo, a da nam je ovo prečica da nama bude lakše da nešto odradimo za svoje dete, ne zbog toga da ga prezaštićujemo, nego to je brži put da mi završimo posao koji smo namerili. Tako da mislim da je pre to. Hvala puno na izdvojenom vremenu. Hvala, Marija.